Evo nas ljudi, kupili smo mobitel Samsung A71 u Svetoj Domenici. Sad ćemo vidjeti koji je to model, kako izgleda, kratki unbox. Kupili smo ga naravno na rate, po najskupljoj mogućoj cijeni, jer mi želimo da damo više nego što bi trebali, jel' tako? Evo ga, mobitel je s crnim ekranom i folijom. Od zada isto nekakav crni, ljubičasti, nešto se presijava. Dobro, sad ćemo skinuti foliju. Da vidimo što ima unutra još. Dobili smo nekakve slušalice. Da vidimo kakve su slušalice, neke obične Samsungove. Dobro, poslužit će svrsi. Da vidimo. Imamo USB-C. Mobitel ne možemo otvoriti. Paljenje i sretno s korištenjem, da, goli smo.